Ja mislim da je on vešt i da on prvo, on je u takvoj poziciji sad i situaciji da on ne može ni da ode sa Poprišta bez da pita Aleksandra Vučića šta će da radi, tako da... Pa što on je, oni njemu trebaju, mislim, na SPS u gradu Beogradu? Pa ne, naravno, i sad je samo pitanje tih nekih pogodbi i kombinacija, ali ja mislim da će Dačić pristati na sve, jer je u poziciji da mora da pristane na sve, da bi ga održavali dalje u životu i da bi mogli da ubiraju ono i što im pripada, a posebno da ubiraju ono što im ne pripada. Tako da, njegova odgovornost za sve što se dešavalo na ovim prostorima nije mala, ali je problem što to ljudi ne vide i nisu videli ni ranije, kad su oni to sve radili sa opozicijom, ondom odašnjom, a tada vlašću, a sada sa Vučićem, gde praktično on njega drži kao ministra spoljnog poslova koji služi da peva po skupovima ovih, kad dođu ovi stranci, pa ih onda on zabavlja pevajući, a mislim da to niti ima spoljne politike, niti ima bilo čega, te sve stvari obavlja Vučić. U krajnjem slučaju možda će ga isturiti da potpiše nešto što sledi u narednom periodu vezano za Kosovo i Metohiju ili čak Republiku Srpsku, pa će možda Dačić njemu da posluži kao eto taj neki pion, ako ne budu insistirali da potpis bude baš Vučićev. Verujete da se može Ivica Dačić vratiti i treći put, ako se ne varam, u igru, jer imali smo ono vraćanje u igru 2008. 2012. on tu već bio stabilan, postojao postojano, što se kaže, ali sad, nakon ovog pada, verujete da ponovo može da se vrati? Po sve moguće, mislim, SPS je žilava ono, varijanta, to su stari komunisti, prepakovani razni igrači, prepakovane službe ili službe u okviru SPS-a, Tako da ne bi me ništa iznenadilo da oni, ali njima su propast namenjivali od 2000-te pa na ovamo, a vidite da su opstali. Tako da teško je to prognozirati, ali u vremenima koje dolaze, umesto da SPS i da stranke levice, koji se pogotovo one koji se zalažu za neke socijalne programe, rastu, one padaju, što je sam po sebi apsurd. Znači, sve što ovde ima više socijale, sve manje ima tih levičarskih ambicija da ih zaštite. Oni su potpuno postali ovo, što bi se rekli, ovo liberalna levica, odnosno rade gore stvari nego što rade desnice svuda po Evropi i svetu.